Dragi gledaoci, dobrodošli u još jednu TV slagalicu u 150. ciklusu. Večeras je moment da upoznate naše nove takmičare. Dakle, na poziciji plavog takmičara večeras sa nama Petar Brković. Dobroveče, Petre. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala, bolje vas. Dolazite nam iz Novog Sada. Ne, dolazim iz Šapca, ali studirao sam u Novom Sadu. Pa to je sve nekako pomešano. Hajte vi lepo od početka. Dakle, vi ste iz Šapca. U Novom Sadu ste studirali, ali sada ne studirate, nego se bavite dizajnom, je li tako? Tako je. Primarno se bavim dizajnom, korisničkog iskustva, živim i radim u Šapcu i tako. Hoćete se vratiti na studije u nekoj perspektivi? Mama i tata obećava, bit će gotovo uskoro. Evo, mama i tata, čuli ste? Dobro, mnogo sreće večera sa sutra. A na poziciji crvenog takmičara večera su slagalici sa nama Predrag Radeta. Dobroveče, Predraže. Dobroveče. Po zanimanju diplomirani pravnik. Tako je. A dolazite nam iz najlepšeg dela Beograda ili je to poseban grad? To je poseban grad možda za sebe, iz Zemuna. Iz Zemuna. Tako je. Ko vas večeras gleda? Prijatelji, porodica, kolege. Ja se nadam da imam što širu podršku. Zemun, Beograd, naravno. To se podrazumemo. Dobro. Mnogo sreće večeras. Hvala. E, mi smo spremni za prvu igru, a naravno, kako ste i navikli, to je kod nas slagalica. A za slagalicu su nam, naravno, potrebna slova. Tu će nam pomoći Petar, izvolite. Hvala. Stop. Stop. Evo slova Ž, A. Stop. Stop. T, L. Stop. Stop. I, V. Stop. Stop. O, M. Stop. Stop. I R. Stop. I T. Vreme. Vrijeme nam je isteklo da vidimo ko se bolje snašao u ovoj igri. Petre? 10 slova. Boga mi lepo, Predraže. 7. 7, dobro. Petre? Životariti. Životariti, vaša? Motriti. Ja moram da vam kažem, Petre, ovo je naša reč, vama sledi dodatni poeni svaka čast. Hvala. Odličan početak, idemo na drugi deo igre sada. Predraže? Stop, stop. Evo vaših slova. P, A. Stop, stop. F, Č. Stop. E, V. Stop. OH. Stop. Stop. IT. Stop. Stop. AV. Vreme. Vreme nam je isteklo. Šta kažete, Predraže? 10 slova. Svaka čast. Takođe. Petre, takođe. Dobro, Predraže. Povećavati. Povećavati. Ista reč. Pretpostavljam da je to i naša reč. Jeste. Ovoga puta poeni idu Predragu. Videli ste, naši takmičari su bili odlični u prvoj igri, a mi sada nastavljamo dalje. Idemo na igru Moj broj. Počinjete vi, Petre. Hvala. Stop. Stop. Sada tražim broj 722. Možete se poslužiti brojevima 9, 8, 4, 2, 20
i 25. Vreme. Vreme nam je isteklo. Imate li tačan broj, Petre? Mislim da imam. A vi? Tačan broj. Odlično. Dakle, i Petar i Predrag imaju tačne brojeve, a sada ćemo pitati Petra kako je do svog došao. 25 puta, otvorena zagrada, 20 plus 8, zatvorena zagrada, plus 9 puta 2. Da vidimo. Plus 4. Dobro. I plus 4, dakle nije gotovo, dobro. Da vidimo sada. 10 poena za vas, došli ste do tačnog broja. E sada vidimo kako je računao naš kompjuter. Evo ga ovako, 20 puta 4 puta 9 i plus 2. Ostaje nam još jedan deo ove igre, izvolite Predraže. Stop, stop. Tražimo sada broj 605. Možete se poslužiti brojevima 2, 3, 7, 7, 10 i 100. Vreme. I vreme je isteklo, da vidimo ko sada ima tačan broj. 607. A vi, Petre? Tako je 607. U redu. Da vas čujemo, Predraže. Ovako, 100 puta 3 puta 2 plus 7. Dobro. Da vidimo kako je računao naš kompjuter. On je uspio da dođe do tačan broja, evo ovako. U zagradi 100 manje 7 puta 2, sve to puta 7 i plus 3. I eto, dođu smo mi do treće igre u večerašnji slagalici, korak po korak, sedam koraka pred nama, prvi je sada za Petra i glasi. Ima veze s naučnikom Kristijanom Huygensom. Dalje. A vi? Dalje. Evo drugo. Ima svoju umetničku školu iz 19. veka. Frankfurt. Ne. Dalje. Evo trećeg odmah. Nalazi se na Severnom moru. Petre? Hamburg? Ne. Mannheim? Ne, ajmo dalje. Ima veći broj konvencija? Dalje. Predraže? Hag. Hag, 13 poena za vas. Poslednja tri koraka glase. U srpskoj transkripciji ima tri slova, tamo je Međunarodni sud pravde i treći je najmnogoljudniji grad Holandije. Evo odmah objašnjenje. Prvi korak, čuveni matematičar, astronom i fizičar. Kristijan Huygens rodio se i umro u Hagu. Drugi korak, Haška škola iz druge polovine 19. veka, poznata je pre svega po pejzažnom slikarstvu. Četvrti korak, između ostalog, Haške konvencije o običajima i pravilima ratnih dejstava i Haška konvencija o ukidanju potrebe legalizacije stranih javnih isprava. Prelazimo na drugi deo. Jeste spremni, Predraže? Spremni. Čitamo odmah prvi korak za vas. Ima svoje umetnike. Izvolite. Muzika. Ne. Naivnost. Ne, ajmo dalje. U antici i u množini ima veze s morem. Izvolite. Dalje. A vi? Dalje. Ajmo na treći. Njegova bašta je najveći park u Pančevu. Izvolite. Dalje. Šta kažete? Dalje. Idemo dalje.
ima veze sa slobodom? Predraže? Kip. Ne? Petre? Dalje. Idemo na naredni. Može da bude slovenski ili germanski. Narod. Narod. Još jednom u ovoj igri 13 poena za vas. Otkrivamo poslednje dva. U Beogradu ima muzej, biblioteku i pozorište. Kod Lazara Lazarevića će on sve to pozlatiti. Evo odmah objašnjenje. Prvi korak. Narodni umetnik je počasna titula u nekadašnjem Sovjetskom savezu i nekim današnjim državama nastalim iz njega. Drugi korak. Narodi s mora bili su konfederacija pomorskih pljačkaša u vreme Starog Egipta. Treći korak. Park Narodna bašta. Četvrti korak. Parola smrt fašizmu, sloboda narodu. I sedmi korak. Pripovetka. Sve će to narod pozlatiti. Ajmo mi i večeras na skočka. Izvolite. Hvala. Skočko, skočko, tref, tref. Ništa. Pik, pik, herc, herc. Da vidimo. Dva pogođene nisu na mestu, Petre. Dva herca, dva trefa. O. Dva pogođena, Petre. Dva herca, dva pika. Isto. Dva herca, dve zvezde. Da vidimo. To je to poeni za vas u ovoj igri. Idemo na drugi deo. Izvolite, Predraže. Tref, tref, zvezda, zvezda. Ništa. Karo, karo, skočko, skočko. Dva pogođena. Četiri skočka. Jedan pogođen. Karo, pik, pik, skočko. Da vidimo. Nijedan na mestu, samo im nađite mesta. Pik, karo, skočko, pik. Pik, karo, skočko, pik. Da li je ovo naša kombinacija? Da, poeni i za vas u ovoj igri, Predraže. E sada dolazimo do pete igre u večerašnjoj slagalici, to su spojnice. U ovoj igri prolazimo kroz razne oblasti i postavljamo našim takmičarima različite zadatke. Petre, ovo je zadatak za vas večeras. Treba da spojite žlezde i delove tela gde se nalaze. Počinjemo hipofiza. Mozak. Pankreas. Gornji abdomen. Prostata. Ispod bešike. Štitna žlezda. Štitna žlezda, vrat. Doušna žlezda. Uši. Bartolinijeve žlezde. Uši. Znojne žlezde. Cijelo telo. Ceruminozne žlezde. Uši. Bowmanove žlezde. Nos i okolina. I Montgomeryjeve žlezde. Grudi. Dobro, lepo ste se snašli. Ostavili ste Predragu svega dve spojnice. Da probate vi, Predraže. Doušna žlezda. Usta. I Bartolinijeve žlezde. Ženski reproduktivni sistem. Tako je, sve ste rešili. Idemo malo na geografiju, može? Može. Dobro, ovo je zadatak za vas. Vi treba da spojite jezera na slovo M i države u kojima se nalaze. Krećemo u Michigan. SAD. Manitoba. Kanada. Maracaibo. Venezuela. Mađore. Italija i Švajcarska. Međuvršje. Srbija. Managva. Nikaragva. Mveru. DR Kongo i Zambija. Mjesa. Švedska. Miric. Švedska. I Melaren. To je onda Švedska. Dobro, sada vi vraćate Petru isto ove dve iz prošle igre. Da probate, Petre, Mjesa. Norveška. I Miric. Nemačka. Nemačka. Sve ste rešili odlično. A sada brza provera opšteg znanja. Naravno, to je igra ko zna zna. Evo prvog pitanja. Kako se u grčkoj mitologiji zvao bog vina, uživanja, plodnosti i vegetacije? Izvolite. Dionis. Tako je, ajmo dalje. Koje izletište kraj Obrenovca ima ime na slovo Z koje može predstavljati sinonim za šumu, gaj ili lug? Predraže? Zabran. Tačno. Ajmo dalje. Koliko stepeni ima svaki unutrašnji ugao pravilnog šestougla?
Izvolite. 120. Tako je, poeni ovoga puta za vas. Idemo na četvrto. Koji se češki oskarovski film iz 1996. godine zove imenom naslovnog dečaka koje predstavlja kraći oblik imena Nikolaj? Tačan odgovor je Kolja. Idemo na peto. Koji je Rubensov učenik iz Antverpena za vreme kralja Charlesa I postao vodeći dvorski slikar Engleske? To je bio Antonis van Dijk. Idemo na šesto. Na čelu koje države od 1969. do 2011. godine bio pukovnik Muammer el-Gaddafi? Izvolite. Libija. Tako je, poeni idu opet vama. Evo sedmog odmah. Patricia Highsmith i Patricia Cornwell istakle su se pre svega pisanjem dečijih romana, poezije ili trilera i krimića. Izvolite. Trilera i krimića. Tako je, ajmo dalje. Kako se zove ženska osoba koja platno beleše u naslovu poznate narodne pesme? Izvolite. Biljana. Biljana, tako je. Idemo na pretposlednje pitanje. Pod kojim je četvoroslovnim imenom u svakodnevici poznat motocikl četvorotočkaš za sve terene? Izvolite. Kvad. Tako je. I poslednje pitanje ove igre glasi. Koji nekadašnji playmaker Jute ima najviše asistencija i ukradenih lopti u istoriji NBA lige? Šta kaže Petar? John Stockton. Tako je, poen i za vas. Videli ste i sami, došlo je do preokreta u rezultatu naših takmičara tokom prethodne igre. Šta će se desiti do kraja, vidjet ćemo u asocijacijama. Počinjete vi, Petre. Hvala. A1. A1. Prognoza. Da, vreme. Vreme, konačno. Zlo. Ne, ajmo dalje. B2. B2, zlato. Da nije konačno sat. Ne. B1. B1, gvožđe. Metal pod B. Metal, vreme, metal. Dalje. Idemo dalje. V3. V3. Flis. V papir. Papir. Dalje. Ajde vi. G4. Koža. Pod G jakna. Ne. G3. Žuta. G boja. Boja. Konačno lak. Ne. Dalje. Predraže. Hladna. Ne. Petre. Dalje. Sve ste brzo rešili sad ovo, konačno nikako. Predraže. Dalje. Petre. Dalje. Predraže. Dalje, ne znam. Dobro, Petre. Metal, papir, boja, vreme. Petre. Dalje, dalje. Predraže. Novac. Novac, tako je. Da objasnimo samo kolonu A, delo Dobrice Ćosića, vreme smrti. I dođu smo do konačnog. Poslovica, vreme je novac, metalni novac, papirni novac. Poznati film Boja novca s Polom Njumenom i Tomom Kruzom. Mislila sam odmah ćete pogoditi kad ste otvorili ovo metal i papir, ali dobro. Otvarate sada novu asocijaciju. A2. A2. Rupa. A zakon. Ne. A1. A1. Puška. Dalje. Predraže. B1. B1. Gol. Možda je kolona cev. Ne. A3. A3. Glodar. Miš, pa da. Miš. Konačno. Dalje. Šta vi otvarate? B2. B2. Odbojka. Da nije konačno crkva. Ne. B3. B3, tenis. Pod B mreža. Mreža. Miš mreža. Lov. Ne. V1.
Televizija. Da nije konačno računar. Ma jeste, tako je. Konačno je računar. Rešenje kolone V program, rešenje kolone G virus. Konačno kompjuter. Da objasnimo kolonu A, brzalica, miš uz pušku, miš niz pušku. I konačno kompjuter, računarski miš, mreža računara, računarski program i računarski virus. Minimalna razlika u rezultatima naših takmičara. Hajde da pogledamo zajedno. 134 poena osvojio Petar, Predrag je osvojio 139. 5 poena, 5 poena, ali pobjeda je pobjeda. Pobjeda je svakako pobjeda, ali nastojaću da tu razliku nekako održim. Petar je sjajan takmičar, tako da treba popravljati koje igre. Posebno ko zna zna. Ništa, lepo se vi odmorite za sutra i vidimo se, Predraže. I vi ste njega namučili, on vas. Toliko preokreta večeras, u bojica ste bili odlični. Da, veoma uzbudljiva partija, kako kaže Predrag. Šta vi kažete, Petre? Tako je, pa da, svakako smo najavili vrlo, vrlo uzbudljiv revanš. Trudit ću se da stignem razliku. Nadam se pobedi, vidjet ćemo. A razlika? Razlika jeste minimalna, ali protivnik jeste zaista sjajan. Odmorite se i vi lepo za sutra i vidimo se. Hvala. Kao što ste vidjeli, poštovani gledalci, u studiju imamo zaista odlične takmičare i nemamo nikakvu naznaku ko će posle sutrašnje slagalice ići u četvrtfinale i zato vas pozivamo da nam se pridružite sutra uveče. Sve najbolje, prijatno!